Ćao svima i dobrodošli u moj novi klip. Kao što već možete da zaključite po naslovu ovog videa, danas ćemo pričati o igrici Pokemon Go. Da budem iskren, kada je igrica tek počela onako da bude baš popularna, bio sam malo skeptičan povodom toga, jer realno bilo mi je smešno da držim svoj telefon i da kao idem po ulici i lovim Pokemone. Ali ipak sam odlučio, rekao ajde da probam, znači skinuću igricu, samo ću da probam kao da vidim malo kako je, da ne bude da zaostajem za svima, onda ću da izbrišem i to je to. I na kraju se ispostavilo da sam se totalno zarazio i da sada čak i nekad u sred noći idem i lovim Pokemone kada bi je dosadno. Okej, ali ono što je glavna tema ovog videa jeste to da hoću da vam pokažem dve stvari. Tačnije, jednu stvar hoću vas pitam, a jednu hoću vam pokažem. Prva stvar je moj inventory koji želim da vam pokažem, a druga stvar jeste to da vi možete da mi pomognete da izaberem tim koji ću izabrati. Pošto ne znam da li znate, ali kada dođete do 5. levela u Pokemon Go, možete da birate između 3 tima. Prvi tim je žuti tim, tim Instinct. Drugi tim je plavi tim, koji je tim Mystic, i treći tim je crveni tim, koji je tim Veiler. E sad, ono što znam, ili mislim da znam, ispravite me ako grešim, jeste to da treba da odem do džima i tamo da dobijem kao opciju da izaberem jedan od ta tri tima. Tako da, ja ću to najverovatnije uraditi kasnije, ali prvo želim iskreno da čujem vaše komentare, znači u ovom, tačnije ispod ovog klipa, koji je tim najbolji, koji tim ima prednosti, znači koje su prednosti tima koji mi kažete da izaberem, koje su njegove mane, i iskreno volio bi da mi napišete u kom ste vi timu, znači da vidim koga ima najviše, pa ću možda i po tome odabrati. Tako da, eto, od vas zavisi koji ću ja tim Pokemona izabrati. A sad, ajde da vidimo moju kolekciju Pokemona. Okej, evo, prešli smo na ekran mog telefona. Ajde za svaki slučaj samo da vidimo koji su nam Pokemoni u blizini. Evo ih ovi, kao što vidite, ja ih sve imam. I svi su na 3 koraka, što mislim da je sad bug, da treba da se sačeka nova verzija Pokemona, jer trenutno svi Pokemoni stoje ovako na 3 koraka, nema veze da li ste vi, da li im se približavate ili ne. Ali dobro, to sad nije bitno, bitan je moj inventory. Tako da, ajmo ovako, idemo Pokemone. I da vidimo, imam 38 od 250 Pokemona. Kao što vidite, ja sam ih stavio da se onako poređaju po jačini, po CP-u tačnije, i najjači Pokemon mi ima 118, tačnije ima CP 118. Evo ovako, ovo je lista Pokemona koje ja imam. Ima dosta duplikata, tako da, mislim, ono, kažem duplikata zato što ih imam istih. Naprimjer, ovaj Pidgeya imam koliko hoćete, znači bukvalno imam previše, imam, ja mislim, 4, 5 ili 6 komada, i ono što ću sad uradim jeste da ih transferujem kod onog profesora ili vam doktora ili kako god. Tako da, ajde uzet ćemo ovog Pidgeya sa CP, koji ima CP 10, i mi ćemo da ga transferujemo. Ne znam sad što mi ne učita ovde, možda je neki bug, treba da mi učita mapu, ali ok, idemo na transfer, i kada ga transferujete kod, mislim da je profesor ili doktor, nisam siguran, dobijete kao onaj poen jedan, da, znači dobijete ovaj Pidgey Candy, sa kojim možete da evolvujete vašeg Pidgeya. Znači ovde za evolve nam treba 12 komada. Iskreno, ovo će biti prvi Pokemon koga ću ja da evolvujem, ali ajde da probamo. Ima, znači potrebno mi je 12 komada, i kako ovo radim? Ne, neću ovog, valjda kliknem ovde. Aha, okej, evo, sad ćemo da evolvujemo Pidgeya. Mnogo mi se sviđa ova animacija. Znači ovo su mnogo uradili dobro, ovo evolvovanje. E sad, nisam siguran da li će mi porasti onaj CP, sad ćemo i to da vidimo. Ja mislim da hoće, pošto imao sam već ovog Pokemona, znači Pijoto, i da vidimo, njegov CP je, ne mogu da vidim. Okej, njegov CP je 114, a ovdje imam jednog Pijota čiji je CP 16. Ne znam zašto ima tako mali CP, tako da ako vi znate, pišite mi dole u komentarima. I kao što sam rekao na početku, najjači Pokemon mi je ovaj Koffing. On ima CP od 118, i da bi njega evolvovao treba mi 50 ovih Koffing Candy. Candisa, kako god. Tako da to treba će mi baš dosta vremena da bih njega evolvovao. Ali ono što mogu da uradim kod ovog upravo evolvovanog Pijota, to je Pidgeya u Pijota, mogu da ga power upujem, tako da evo ovako, mi ćemo da ga power upujemo, i sad ću da vidim koliko sam dobio. Znači dobio sam CP plus 17, što znači da je on sada, da kažem, moj najjači Pokemon, i da ću možda ići da zauzmem neki gym, ali mislim da je to malo teži slučaj, jer treba će mi neki Pokemon koji ima malo jači CP od ovoga. I eto, to je bilo to, to je bila moja kolekcija Pokemona, ja se iskreno nadam da se sviđa, i naravno nemojte nikako da zaboravite da mi u komentarima napišete ono što sam vas pitao na početku, a to je koji tim da izaberem. To je bilo to za ovaj klip, nemojte da zaboravite da lajkujete ovaj video, napišete neki komentar, subscribeujete se na kanal, a ja upravo idem da lovim Pokemone i da napravim kolekciju Pokemona za medalju. I vidimo se u nekom sledećem klipu. Ćao!